Dobro jutro, poštovani gledalci. Nastavljamo sa drugim blokom razgovora. Ovog jutra, kao druga gošća u ovoj emisiji, gospođa Marijana Milikić ispred Kulturnog društva Srpska tradicija. Dobro jutro i dobrodošli. Dobro jutro, Kulturno-umetničko društvo Srpska tradicija, tako je. Da, uglavnom obeležavamo sa KUD, pa onda i te neke skraćenice, uglavnom i zaboravljamo šta znače. Tako da sam se sad malo... Podsjetili ste, tako, ja uvek volim da kažem kulturno-umetničko društvo, jer u stvari kroz kulturno-umetničko društvo i tekako dolaze razne i manifestacije i imamo sem pesme, plesa, igra, očuvanje srpske tradicije i kulture, što podrazumeva sve ono što smo negde zaboravili, što su nama preci ostavili, a mi se trudimo da prenesemo na mlađe generacije. Tako je, i u stvari misija srpske tradicije, prenošenja znanja s kolena na koleno, i u stvari ja u svom udruženju imam veterane i decu. Kod vas samo neke lepe teme, lepa dešavanja, ništa što u bilo kom smislu može da poremeti raspoloženje, već naprotiv, samo da se obrazujemo, edukujemo i da se u krajnjem slučaju lepo provedemo. To i jeste uglavnom cilj kulturno-umetničkih društva. Upravo tako, kao što ste rekli, samo lepa dešavanja. Imali smo Novu godinu. Evo, danas je Sveti Sava, u to ime srećna slava svim domovima koja slave, a naravno svoj dečici, jer u stvari svi znamo da je Sveti Sava princ, monah, iguman, prosvetitelj i prvi diplomata, i u to ime sve škole ga slave, pa i deci srećna školska slava, a mi 29. januara, već tradicionalno unazad dve godine, pravimo Svetosavski bal. Malo pre smo to razgovarale i privatno. Mi ćemo se potruditi da neko od naše ekipe sa terena dođe i da snimi celu vašu pripremu. Ali pre toga, pre nego što naši gledalci to vide, da li biste nam vi otkrili kako teku pripreme, i vi ste tu upućeni u svaki detalj. Nekako vodite računa da sve bude onako kako je smišljeno i onako kako i priliči jednom svetosavskom balu. Pa eto, trudimo se, kao što znate, Svetosavlje, humanost, kao što svi znaju, ja sam veliki humanitarac, pomažem deci ometenoj u razvoju, tako i ovaj Svetosavski bal je u suštini prikupljanje, poziv svih dobrih ljudi da pomognu i da se pridruže srpskoj tradiciji kako bi prikupili sredstva za decu ometenoj u razvoju. Ovom prilikom, eto, nadam se vašem uključenju direktnom, bit će prvenstveno izložba slika i prodaja, gde će biti jedan deo sredstava upućen deci ometenoj u razvoju, a svakako tu su i pesnici, pisci koje će svoje knjige isto dati na prodaju i jedan deo sredstava otići u fond za decu ometenoj u razvoju. Na koji način sarađujete sa tom decom, odnosno pored zahtevnog posla kojim se bavite, i vrlo ste aktivni i ažurni u svakom od poglavlja koje ste upravo pomenuli. Gde pronalazite inspiraciju? Mislim, nije lako postići sve, pogotovo sa velikim brojem obaveza. Svakako, i ja sam i supruga i majka prvenstveno, i onda su sve obaveze, ja kažem... Odatle počinju. Tako je, odatle počinju. A ja sam počela ovu priču da pomažem deci ometenoj u razvoju u trenutku, u stvari nakon bombardovanja, kad me je jedna žena sa ćerkom ometenom u razvoju izvukla iz podruma gde sam ja bila sa svojim dečakom koji je tada imao tačno 40 dana. I onda kad sam se vratila, krenula nekako u tu priču, i naravno to se sve više pokretalo. Shvatila sam da naše malo za njih znači mnogo. Hvala Bogu, sad imam svoje prijatelje iz kulturno-umetničkog društva, veliki broj svojih ličnih prijatelja, a naravno i odaziv dobrih ljudi, zahvaljujući i vama kao televiziji koja medijski to ovako proprati, ljudi se sami javljaju. Negde, sem uključenja te dece u kulturno-umetničko društvo, oni mogu i tekako lepo da igraju, oni vole i da pevaju, tako je. S obzirom da imamo radionicu pletilja, vezilja i ti nekih manipulativnih stvari, i tekako ih uključujem,
Naravno, nekada od nas neko ode u njihova udruženja MNRO, tu su na Novom Beogradu gde ja najviše tu pomažem i radi sa njima kroz te radionice gde se oni tekako njihov osmeh nama mnogo znači. To je lepo i humano i nekako sigurna sam da znači svakome ko doprinese makar onoliko koliko može. Verujte, svi se lepo osjećaju. Njihov osmeh nas kupi i ta neka njihova iskrena ljubav da se uvek vraćamo. Da, dečija nekako, deca ne znaju da sakriju sve ono što im je, što im se sviđa ili im se ne sviđa, oni će to nekako iskreno i pokazati. Zato možda i jeste važno baš sa njima provoditi neko vreme, jer to i onda nekim odraslim ljudima da neku tu mekoću, ipak se prisete nekih svojih lepih trenutaka i onda i samim tim imaju i dalju potrebu da pomažu onima kojima je to potrebno. Upravo tako, ta neka energija se prenosi, ja kažem, naizmenično i obostrano i trudimo se da što više nas iz društva se uključi u rad sa tom decom. Humanost, tradicija, kultura, šta su nama ostavili naši preci, a šta mi ostavljamo našoj deci? Šta smatrate da su mlađe generacije, u to ubrajam i sebe, šta smo mi zapostavili, što smatrate da je, ne znam kako da kažem, nepoštovanje tradicije? Pa svakako znamo da očuvanje kulture i tradicije je u stvari očuvanje identiteta našeg naroda. A Srbija i te kako ima lepe običaje, lepu kulturu. Znate, kad odemo u inostranstvo, mi smo u stvari ambasadori. Pokazujemo kroz kulturu i običaje kakav narod živi u ovoj zemlji. A imamo lepe običaje, lepu tradiciju, kulturu koju su nama ostavili stariji, to jest naše bake i deke. I negde, da kažem, s mojim generacijama se polako to gubi. Mi se trudimo da to prenesemo, ali nažalost sve manje dece se uključuje u ovakvu vrstu. Pogotovo kad se tiče tih ručnih radova. Sad se to sve kupi, jel, za jako malo novca, ali je mnogo lepše kad, ja kažem, kad se utka u jedan milje ili u jedan stonjak ili šustiklu, kako su to naše bake nazivale, da se utka ljubav, kad se to ručno radi. I bilo bi lepo da to mladi nastave, da se to ne izgubi, da se vrati, da to negde bude kroz školu, da se uče ti stari zanati, stari radovi koji su se nažalost zaboravili. Igra je već i tu, igraju dečaci, devojčice, jeste u manjem obimu nego što je to bila moja generacija, ali sve one, da kažem, rukotvorine i što su naši preci radili, da se to ne zaboravi. Ja verujem da retko ko zna sad da tka i da sedne za razboj. Upravo tako. A to je jako lepo. Ranijih godina su sve mlade devojke koje su bile spremne za udaju, bile obavezne, u smislu, ne mislim obavezne, već je kultura naša nekako zahtevala od njih da znaju i da vezu i da ušiju. Današnje devojke verovatno ne znaju da ušiju dugme na košulju ako se raspara ili nešto tako. Jeste, nažalost tako je, ali evo trudimo se. Znači, na Terazijama 34, gde je moje udruženje, to je zgrada Protokola ili Stari dvor, gde je nekad i sam kralj Karađorđević boravio i svi znamo da je tu potpisano Ujedinjenje Srba, Hrvata i Slovena. Možete doći, pridružite se, tu možete naučiti i da igrate, i da pevate, i da pletete, i da heklate. I nekad su se i tapiserije radile, gobleni. Nažalost, što se to sve izgubilo, ovde kod nas u našem udruženju možete videti kako to izgleda, ali verujte, jednom ko dođe, on više ne odlazi. Hvala vam što ste pomenuli goblene. Ja sam pre, možda prošle nedelje, prijatno sam se iznenadila kada sam videla neke devojčice, rekla bih da imaju ne više od 12-13 godina, kupovala su materijal goblen koji je već postavljen. Da, i onda su one se potrudile, pitala su i prodavačice kako sad to da... To je stvarno nekako prijatno iznenađenje, nisam to dugo nisam to videla. Naravno da je prijatno iznenađenje i sve bi više trebalo dece vratiti tim starim običajama i tradiciji, da se što manje koriste računari, telefoni, što ja volim da kažem, to su generacije high-teka koje, nažalost, sve više. Tako je. To su neke različite generacije, ali ne trebati zapostaviti sve ono što nas čini
da kažem, srpskim narodom koji ima svoju kulturu i tradiciju. Da, srpski narod jeste poznat po tome što ima bogatu, pre svega, istoriju i ratovanja, ali i kulture. I sve naše, nekako, i kad odemo negde u Evropu, ljudi se iznenade koliko smo mi gostoprimivi ljudi. I onda uvek, kada steknemo neke prijatelje, mi ih obavezno pozovemo i da dođu u Srbiju, i da dođu u Beograd, mi ćemo ih ugostiti. I kad se tako nešto i dogodi, uglavnom je to neko prikazivanje naših nacionalnih jela, folklor. Kada govorimo o folkloru, da li je i to zastupljeno u vašem društvu i koliki je procenat zainteresovanih mladih ljudi da učestvuju u našem plesu? Imam veterane, tako je, stariju generaciju, ima i dece, u manjem je broju, ali ih ima. I evo, pozivam da nam se pridruže ovom prilikom. Dođite, zaigrajte, zapevajte, ostaćete, vidjet ćete koliko je to lepo. A da se vratim na ono što kažete, stranci, kad dođu kod nas, šta oni uvek ponesu? Uvek ponesu ono što mi ručno radimo. To su naše one vezilje, pletilje koje prodaju, pa verujte, čak i sa pijace. Lepo je, ima i prodavnica, ali stranci uvek odlaze na Zelenom vencu. Kad sam ja imala goste iz Grčke, oni se smeju, otišli su na pijacu i kupili su s pijace, znači čarape koje su vežene. I tekako lep suvenir poneti iz Srbije. Da, jer to nigde drugde i ne može da se nađe nego na našim prostorima. Upravo tako, samo kod nas. I nekako mi je, žao mi je što mlađe generacije, kako ih nazivate, high-tech ili milenijalci, prosto to i jeste istina, nekako smatraju da je to zaboravljeno, da je dosadno i da je prošlo. A u stvari, ako bi samo jedan sat proveli u vašem društvu, shvatili bi da sve to što se rukama radi iziskuje mnogo istrpljenja i kreativnosti i pažnje i da nije teško naučiti, ali je mnogo lepo kada prosto znate da to uradite. Lep osjećaj, ja kažem, dovodi do nekog smirenja, blagostanja, što se svi u stvari pozivamo na to smirenje i blagostanje. Jer način života je sam po sebi brz. Stalno nekud žurimo, fakultet, školu, u stvari od vrtića. Kako stavimo detetu u torbu na leđa, on tako krene da živi brzo. Nažalost, nema se vremena. Stalno smo po prevozu, po automobilima, u kući dosta vremena. A kad se izađe i dođe, sam čin dolaska na probu stvara jednu vrstu obaveze, onda to smirenje kroz te radove, kroz pesmu, kroz igru, jednostavno se odlazi pozitivniji, pun energije i znate da ste uradili nešto dobro kako za sebe, tako i za društvo. Da, i pretpostavljam da je i vama drago kada se okupi veći broj ljudi, kada dođu neki novi polaznici, kako da kažem, učesnici, kada vidite da je radost ljudi što su tu stvarno iskrena. Naravno da je lepo, sinoć smo imali probu pred nastup, evo i danas imamo nastup u Šumicama, u 29. je taj Svetosavski bal. Toliko smo se, da kažem, svi okupili, prosto ta sreća i ta energija je neiskaziva, ne može da se iskaže koliko smo svako od nas otišao i uvek je tu i pesma i ples i obavezan i neobavezan. Znači, u toku probe postoje obavezne igre, a naravno i ono svako ima za svoju dušu da nešto otpleše, da odigra. Tu su i kola i plesovi tradicionalni. I jako to lepo izgleda. I uvek je poželjna i neka nova svežina, nova inovacija, nova lica. Ne mora da bude, može čak i nešto što se razlikuje od vašeg standardne probe. Mi se družimo, znate kako dolaze i razna društva. Negde ljudi s folklora su međusobno druže. Negde je ljubav, povezani smo. Svaku u svom svetu i svaku u svom stilu. Mi koreografi u stvari živimo kroz ljude koji plešu, jer se kroz njih iskazujemo i to mnogo znači. Dolaze ljudi da pogledaju, da vide kako to izgleda, a verujte, desilo mi se, imam počasnog člana, malu Antoninu Bajić, koja je poreklom iz Kikinde, a živi i raste u Beču. Ona je sa roditeljima prolazila, jesenas je bila ovde, prolazila je pored našeg udruženja i čula muziku i molila je roditelje da dođu.
nas vrate i tako je ona postala naš počasni član. Kad god je u Srbiji, ona sa nama svira, peva i to jako lepo izgleda i jako je lepo kad on u inostranstvu prezentuje srpsku tradiciju. Da, mogu samo da zamislim kakav je njen osjećaj kada zna da i za sebe i za svoje, zemlje nosi nešto što je specifično, što je upečatljivo i što je lepo za prosto videti i osetiti tu energiju koju nose i folklor. I folklor i muzika, ona svira violinu i uvek svira, kaže, nastavnica ne voli kad ona odsvira nešto srpsko, ali njoj je lepo i ona se uvek trudi da to pokaže tamo kako je to u Srbiji, šta se to sluša. Da, jako je simpatično što ona tako mlada prepoznaje koliko je to važno i ne obazire se na te neke prepreke. Ne, ona ima samo 9 godina, jako je slatko dete, ali i tekako ume da pokaže. Da pokaže šta je Srbija i šta je srpska tradicija i kultura i ja se oduševljam. I hvala joj na tome. U ostalom, mislim, tako neko mlad kad prezentuje svoju zemlju na tako neki lep način, to stvarno znači svima nama, iako evo sad naši gledajoci to znaju, ali sigurna sam da i dele moje mišljenje. Približavamo se kraju polako, pa bih voljela da samo, pošto uglavnom u ovo vreme najveći broj gledalaca naše emisije se budi i priključuje, da ih obavestimo još jednom, Terazije 34. Tako je, Svetoskavski bal, Terazije 34, gdje je Udruženje kulturno-umetničkog društva Srpska tradicija, 29. januara u 16:00 je početak. Hvala vam puno što ste bili moji gosti. Nadam se da će se naši gledalci u velikom broju odazvati manifestaciji.